Dobar dan, dragi pčelari. Evo nas da vidimo šta je žuta košica donela na Bagremu u okolini Despotovca. Danas je 11.5.2024. godine. Evo, to je moj drug Nikola Aničić, kod njega uvek redovno idem na Bagrem. I možemo da zaključimo da je ova godina, kakva je? Da je ova godina skroz naopaka što se tiče Bagrema. Bagrem je jako poranio. Kod mene je počeo da cveta između 8. i 10. aprila, što je vrlo rano za prvi Bagrem. Pčele su iskoristile koliko su iskoristile. Imalo je unosa. Vidjet ćemo kad izvrcamo sve koliko i šta je. Mogu samo da kažem da je Bagrem izuzetno kvalitetan. Sa količinom ne možemo da se pohvalimo, ali vidjet ćemo do kraja. Hajmo da pogledamo, normalno nisu se podigle u ovaj drugi nastavak koji je prazan, dodat je kao, da kažemo, drugi za medište. Sad ću vidjeti da li ima, da, on je prazan, samo ima nešto pčela. I ovde možemo da pogledamo da 1, 2, 3, 4 možda je nešto napunila, ali ništa strašno. Evo ima i ovde za duše mali unos, tek je krenuo. Sad vidimo da li kaplje, ne kaplje, znači nema svežeg unosa, da kažemo, ali ovo nećemo ni računati. Znači prvi put otvaramo ovu košnicu od kako smo doneli, a donao sam je 2 nedelje, tačno je bilo, u sutrašnji dan će biti 2 nedelje. Nedelja ujutru. Nedelje ujutru smo ovde, kažemo, osvanuli. Evo ovde imamo nezatvoren nektar, ova strana ima mnogo manje, a ovo je, da kažemo, evo popunje, vidi se dok su pčele, znači pčele odaju gde ima i koliko ima meda. Ovo da kažemo da je neki prvi ramić, znači ne zatvara se med za sad. Evo ovde je počeo da ga zatvara, vidi se količina, nije to nešto puno, nije čak ni pun, znači da ovo je prazno, ali to je šta je, ali ima dole dosta ovog meda koji smo sada saće iskidali. Evo ovaj isto lepo napunjen, znači cirka ovo je jedno 80% je pun sigurno. Vidite kako curi Bagremov med. Do 90. Da, kako curi za ove stepenice, što bi se reklo. Znači ovo je 3. ram. Ne računamo, znači ovo je prvi, ovo je 4. ram. Isto tako nekih 80% možda, za nijansu malo manje. Ali u suštini nismo više očekivali, to jest ja sam očekivao da će biti... Ali Dule, ovde možemo da vidimo kvalitet meda. Da, što hoćeš da kažeš da Bagrem, vidi ga kakav je, em je gust. I gustina i boja. Da, i ovde imamo ovu jednu polovinu. Znači sve u svemu kad saberemo, imamo ovo 4 rama, ovo pola i ovo pola, nemamo 5, ali u suštini eto imamo toliko koliko imamo. Znači ja sad praktikujem da ću sad ovaj med samo izvaditi, ne želim da nosim med sa pčelama, znači dobit ću ove prazne ramove i tako ću onda pakovati i sve ću da, kažem, sve košnice ću da oderim na taj način, znači da mi budu medišta prazna. Kao što rekao Nikola, kvalitet meda po ovome se vidi da je okej, nema tu nešto puno, znači 4 puna rama, da kažemo da imamo, 4 rama u fara, to neki do 5 kg ako ima i to je to. Taka je, da kažemo, ovde bila i godina, tako se ovde trepilo, tako da u suštini to je žuta košica. Ne bi sad da otvaram sve, zato što vidim da ima jako puno pčela dole, a može kolega da donese stalak ovde pa da čisto vidimo kako izgleda to iznutra, to ja ću izvaditi, čisto da se vidi kako to izgleda iznutra, ne bi sada ih puno remeti. Eto, vidite šta je tu dole pčela, to je ta što je kao slabo bila razvijena žuta košnica, donela neke 5 ramova, do duše nije zatvoren med, ali kao što smo videli, znači ne curi iz rama, ovo što je curilo je, znači, stepenice koja ona je pravila da bi se popela gore. Tako da eto, iznenadio onaj mraz, bio je jedan dan mraz,
Tako je. kako se pre nego što sam ja bio došao i taj, da kažemo, dosta desetkova, evo do duše, vidi se i po ovom bagremu kako se smrzao. Da nema Znači cvetova. vidi se znači, da nema cvetova, znači smrzao se evo i list, znači nema kako se od njega ništa, znači dosta je to umanjilo, da kažemo, prinos, ali u suštini to je to. Znači žuta košnica je bila na bagremu, vidit ćemo sad sledeća košnica, ali mi nju snimamo i zato vam pokazujem. Toliko ima meda i idemo dalje, znači sad radimo pa se pakujemo, pao pravac, Melenci, Banat, idemo i da budemo sretni sa putem, a sad šta imamo meda imamo, vidit ćemo kad dođemo u kuću šta ćemo sa njim. Niđu, tebi puno hvala na gostoprinstvu koji svake godine, družit ćemo se i dalje, sledeća paša, Sunčkret kod mene i idemo u nove pobede. Samo nek je zdravlja, tu smo da se družimo. Tako Biće je, meda. tako je. Svako dobro i pozdrav. Pozdrav.